Imao sam tešku povredu lica, presecanje nerva na licu. Operisao sam lice na VMA i sad idem na elektrostimulaciju u kliničkom centru. Imam parezu facialis, imate li savete kako izlečiti i da li ovdje uopšte može da se izleči? Ne znam kako ti je urađena ta operacija nerva. Znam ljude koji su imali povredu lica, imali su povredu nerva, pa im se ovako im se okembesi im se obraz. I znam da su preko interneta neke lekare iz Nemačke angažovali koji dolaze povremeno u Srbiju. Ne znam da li su išli u Nemačku ili su ovde na nekoj klinici privatno radili te neke zahvate gde su te nerve presađivali i tako dalje i tako dalje. I onda im se to u velikoj meri vratilo. I onda kad im se to vratilo koliko je moglo da se vrati, onda su otišli na zatezanje lica kod plastičnih hirurga i to izgleda vrlo, vrlo zadovoljavajuće. Tako da to je ono što ja mogu da ti preporučim. Znači ti odradi to što možeš sad, ako si nezadovoljan sa tim tretmanom, onda moraš da nađeš neke te neurohirurgije koji rade to, da ti to urade kako treba.